Marina Vesić je rođena 1982. godine u Kruševcu. Odrasla na Bagdali, školovala se u rodnom gradu, paralelno u dve škole, muzičkoj Stevan Hristić i Kruševačkoj gimnaziji. Diplomirala je i stekla zvanje mastera kompozicije i orkestracije na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu. Specijalizovala je elektroakustične kompozicije na Univerzitetu umetnosti u Beču. Nastupala je u Amsterdamu, a njena avangardna opera predstavljena je u Džakarti. Sarađuje sa umetnicima širom sveta. Radni dan u Beču ispunjen je muzikom i veoma je interesantan, rekla je pri susretu sa ekipom Svetosavske bašte umetnica, kompozitorka, pijanistkinja, kruševljanka, magistar Marina Vesić, koja je ovih dana objavila novi kompakt disk sa eksperimentalnom muzikom primenjivom u filmskom i pozorišnom svetu. Život u Beču naših ljudi nije lak, ali s obzirom da smo mi narod koji se bori i koji ima cilj, mi uspevamo u svim oblastima. Moj radni dan kreće sa učenjem i obnavljanjem nemačkog jezika na univerzitetu. Zatim kreće obaveze na fakultetu, sviranje klavira i ugovaranje koncerata. Ja sam u decembru prošle godine imala svoj koncert u Beču. Tako da je moj radni dan jako zanimljiv. I kada nekad i nema puno obaveza, uvek sednem za klavir i sviram i komponujem, tako da profesiju koju sam odabrala je jako lepa iz tog ugla što mogu uvek da sviram i mogu uvek da se posvetim svojom umetnošću. U pitanju je eksperimentalna i jedna sasvim nova muzika. Ovo je moj CD koji sam izdala za nemačku kuću Mensch. Ovaj CD može da se nađe na mom web sajtu blackmarinebandcamp.com kao i na sajtu menschmusic.com, znači kuće koja je izdala moj CD. Marina priprema doktorat i najavljuje nastavak saradnje sa Crkvom Preobraženja Gospodnjeg u Beogradu u sferi komponovanja i izvođenja duhovne muzike. Rodni Kruševac ne zaboravlja i namerava da gradu pokloni koncert performans u Kruševačkom pozorištu.